Malo pre ste mi u kolima rekli u kojim delovima našeg ovog prostora, našeg okruga je zemljište bolje, gde će ipak nešto bolje se izvuče? Pa imamo, znate sami, tu pored Niševe, imamo tu barije, imamo barije Čiflik, imamo jedan deo tu pored Poljske Ržane. Imamo, znači, delovima u Beloj Palanci, odmah pored Nišave. Tako da ima tu nekih parcela koje su dobre i koje, gde će biti prinosa. Da li ovo, mi smo tu stali, nismo odrađivali gde bude? Da, ali... Da, ovo, kako ga ocenjujete? Pa ovo je zadovoljavajuće za ovu godinu. Može da prođe? Može da prođe. Vidno se vidi da će biti smanjen prinos, ali će imati nešto. Koliko po hektaru u ovakvim, ove koje su malo bolje? Da vam kažem, to je sada malo... Teško reći. Ja sam pre neki dan izjavila na televiziji da će biti možda od tonu i pol pa do 5-6, mi to ne znamo još uvek. Tek kad budu počeli prve berbe i prvi rezultati, reći ćemo. Ali to je onako naša neka procena. Ali da će vidno biti smanjen, bit će. Tih 10% parcela koje su dobre, tu će biti prosječan prinos. Tu nema šta, ali ostalo sve je desetkovano. Ovde konkretno? Pa ovde će biti i malo nešto ispod proseka. Jer ovaj kukuruz, mislim, u odnosu na drugi dobro izgleda, ali nije to to kako bi trebalo da bude. Nije to to. Suša je uzela svoj danak, ipak 40 stepeni, bez vode, bez kapi, ne samo kiše, nego uopšte sparni dani, noći, sparne, topao vetar koji je duvao, znači sve to je uticalo da kukuruz drastično smanji prinose, da na nekim parcelama nema razlog ni da se ulazi. Ja nigde nisam skoro video da ima sistema za navodnjavanje ovde kada su u pitanju njive. Pa sistem za navodnjavanje ovde nemamo. Sad se evo poljoprivredni proizvođači intenzivno raspituju da kupuju sisteme zalivne gde je moguće navodnjavanje, takozvane topove, pošto je to najprikladnije za kukuruz. I savjetujem ih da sve parcele koje mogu, imaju mogućnosti da tako navodnjavaju, da to urade. I da imaju, pa ako treba, upotrebit će zalivne sisteme, ako ne, ako Bog da kiše, onda neće trebati. Nije do vaše službe, to je politika države, ali da li bi moglo da se finansira, da se subvencioniše to ugrađivanje sistema? Postoje subvencije, znači... opština daje za zalivne sisteme, tako da mi ovdje Pirotski okrug nema s tim problema. Samo treba poljoprivredni proizvođači da se opredele i da reše prosto da neke svoje parcele, neka je to hektar, dva koje mogu da navodnjavaju, bit će im od veće koristi nego da puste da kukuruz propadne i ono uloženo ne mogu da vrate. Posebno za gazdinstva koja se bave stočarstvom. Kako je kod vas na oglednom dobru? Vidjet ćemo za sada... onako prosečno, ali ne mogu ništa da kažem, dok ne budu prvi rezultati i dok ne bude, znači, berba kukuruza, pa ćemo vidjeti kako će biti i šta će pokazati ove godine tamo. Kada je u pitanju poljoprivreda, da li ovo leto i ovo jesen koja još nije stigla, možemo da ovo naslovimo elementarnom nepogodom? Pa ja sada da vam kažem nešto. Bilo gorih leta? Ja pamtim, a nema malo godine, bilo je ovako toplih leta. Samo smo ih zaboravili. Problem je što nisu bile tople zime tada. Da. Nego su bile zime sa snegom. I nekako je u zemljištu bilo malo više te stabilne vlage, to jest otopljenog snega, od toku zime, jake zime su bile. I sva ta voda koja se topila, silazila je dole u duboke slojeve, gde se čuva u stvari ta vlaga. I to biljke koriste... kasnije kada su velike suše. Bile su i pre suše, bilo je 42 stepena. Mislim, nije ovo prva godina, ali prošle godine je bilo i pretprošle jako dobro za kukuruz, pa je ova godina onako izgleda vrlo sušna i kukuruz nije uspeo da da od sebe svoj maksimum, jer nismo imali u ključnim momentima tu kišu koja je trebala da padne. Nadali smo se, ali... to je poljoprivreda i to je na otvorenom proizvodnju. Pod vedrem nebom, da.